Tehnomanija, Studio B, pravi jutarnji program. Subota je 20. mart, stiglo je proleće, sa njim i nova energija. Od jutros pravi jutarnji program i ekipa Tehnomanije i Studija B čini sve da vam jutro i ovaj vikend počne onako kako treba, sa nekom pozitivnom i dobrom energijom. Tu su zanimljivi gosti. Tehnomanija poklanja punom parom i poklanjaće i dalje do 12 sati. A imamo i zanimljive goste u studiju u Tehnomanije, radnji u Višnjičkoj bez broja. Moja gošća ovog jutra najbolje zna kako se pokreću velike kampanje, kako se na pravi način komunicira sa kupcima i kako se stvara ta dobra energija kupovine u radnjama Tehnomanije i Win-Wina. Nataša Radovanović, direktorka marketinga Tehnomanije, je ovog jutra moja gošća i sa njom ću porazgovarati o velikoj nagradnoj igri koja je krenula i koja je u toku, a pored toga ćemo pomenuti i ostale naše kampanje koje se odvijaju u Tehnomaniji i Win-Winu. Pre svega, Nataša, dobro jutro želim i dobrodošlicu u studio u Višnjičkoj ulici bez broja. Hvala ti, Sale, na ovako lepoj najavi. Dobro jutro svima, dobro jutro i vašim gledalcima. Meni je čast i zadovoljstvo da budem deo pravog jutarnjeg programa i moram da kažem sve pohvale za ekipu Tehnomanije, ekipu Studija B, koje svaki vikend nama omogućavaju da gledamo ovaj pravi jutarnji program i onako da uživamo u vašim raznim temama, predstavljanjima i naravno poklonima. Sad ja obično imam naviku da goste pitam kako vam se dopada ovde kod nas i kako vam siđe studio. Sad ovaj put ne mogu to da uradim iz prostog razloga zato što si i ti, preći ćemo na ti, učestvovala u kreiranju ovog studija. Hvala puno na ovim prvim rečima i na tome što ste nas pohvalili, što si nas pohvalila. Sada ćemo da pričamo o nagradnoj igri. Karavan sreće kreće, krenuo je. Šta je to što je posebno u toj nagradnoj igri i šta je ono što nju čini onako specijalnom u velikoj ponudi Tehnomanije koja ima veliki broj i akcije i svega ostalog? Šta je to što nagradna igra nudi? Tako je, Sale. Nagradna igra Karavan sreće kreće, tačnije naša velika nagradna igra je počela 7. marta i traje sve do 20. aprila. Svaki naš kupac u Tehnomaniji i Win-Winu ima šansu da osvoji neku vrijednu nagradu koju smo pripremili za njih. Šta to znači? To znači da nagrađujemo lojalnost, nagrađujemo kupce i to ne samo online putem nekih platformi i prijavnih formi, već sa velikom posvećenošću dolazimo u njihove gradove, obilazimo naše poslovnice i radnje i nagrađujemo kupce onako kako to oni najviše vole. Direktnim kontaktom, velikom pažnjom i naravno lepim poklonima. Ja sam mislio da sledeće pitanje bude u stvari iz ugla marketinga, koliko je ovo bitno, cijela ta nagradna igra i cijel taj period i komunikacija sa kupcima Tehnomanije i Win-Wina. Tako je. Pre svega malo ću predstaviti nagradnu igru. To znači da kupovina nije samo obična kupovina, već ima neku veću vrednost. Donosi mogućnost da nešto i osvojite prilikom kupovine, naravno. Sad, šta je koncept nagradne igre? Svaki kupac u Tehnomaniji i u Win-Winu koji ostvari račun od minimum 5000 dinara ima pravo da popuni formular na pultu, na kasi, gdje će mu prodavac... Taj formular, ja se izvinjam što prekidam, taj formular izgleda ovako, da imamo i ovde podatke koje treba da popunimo, dakle ništa komplikovano. Ništa komplikovano, tu ima 6 podataka. Vrlo jednostavno, tu imamo neke lične podatke, ime, prezime, grad, prebivalište, broj telefona, mail, fiskalni račun i potpis učesnika. Ovim stičete pravo, kada ubacite u kutiju nagradne igre, da zapravo budete i jedan od potencijalnih dobitnika. Šta onda Karavan sreće radi sledeće? Dolazi u vaš grad, dolazi u našu radnju i recimo sutra već krećemo sa obilaskom naše zemlje, krećemo sa Vranjem. Sutra smo u Vranju, preko sutra smo u Aleksincu i u Leskovcu i tako dalje. Kada dođemo u radnju, samim tim, tu nas prati naš medijski partner Studio B, imate mogućnost da pratite uživo izvlačenje gde kupci mogu da i vide način na koji mi to radimo. Sve te prijave preručimo u kutiju za izvlačenje i onda komisija na licu mesta izvlači prvih 10 dobitnika. O tome ćemo još da porazgovaramo. Ono što jeste onako
pompezno i zaista ozbiljna informacija jeste da je taj nagradni fond 100.000 evra. To nije mali nagradni fond. A da li možemo da približimo našim gledalcima i potencijalnim učesnicima šta je to što mi poklanjamo? Tako je, nagradni fond jeste 100.000 eura i broj preko 550, tačnije imamo 590 nagrada u nagradnom fondu. 590? Tako je. 160 ćemo podeliti po gradovima, tako što ćemo obići preko 40 gradova u Srbiji, a u svakom gradu podeliti po 10 nagrada. Ostale nagrade koje su na spisku, a nisu podeljene, u finalnom izvlačenju 20. aprila u 8 sati uveče na televiziji Studio B moći ćete da pratite finalno izvlačenje gde svi računi koji nisu izvučeni u gradovima i lokalno dolaze u studio, u naš bubanj i opet imaju šansu da budu izvučeni u tom finalnom izvlačenju. Finalno izvlačenje će brojati 160 nagrada, tako da 590 nagrada je jednako nagradnom fondu od 100.000 evra. Da, Nataša, rekla si da sutra počinje, da kažem, prvo izvlačenje iz Vranja, je li tako? Iz naše radnje koja posluje u Vranju. I šta gledaoci i uopšte korisnici mogu da očekuju u toku samog izvlačenja? Oni mogu i da prisustvuju tom izvlačenju. Tako je. Tu je i posebnost. Eto, pitao si me prvo koja je to posebnost. Tu je posebnost jer nije sve online i nije samo na klik, nego smo tu kod vas, direktan kontakt i velika transparentnost. Zapravo, ti sutra kao kupac, ako dođeš na izvlačenje u radnju gde si se prijavio, možeš vrlo lako da vidiš način izvlačenja i da vidiš da je to sasvim sve onako kako treba i po pravilima Lutrije Srbije. Sutra smo u Vranju i tu dolazi pre svega naš karavan, tačnije mobilna radnja. Svi znaju da mi imamo mobilnu radnju koja dolazi ispred naše radnje, koja je, da kažemo, fiksna i dolazi komisija. Kažem, kao što sam već napomenula, imamo kutiju za izvlačenje poklona, televizija prati izvlačenje, a svi kupci koji su učestvovali mogu da dođu, da prisustvuju i možda odmah i ponesu svoju vrednu nagradu ka svojoj kući. Da, to je zaista zanimljivo i smeo potez. I da ponovimo samo do kada traje nagradna igra? Nagradna igra traje sve do 20. aprila. Do 20. aprila. Tako je. Svi računi koji su krenuli da se skupljaju od 7. marta do 20. aprila koji se ostvare i koji se budu ubacivali u kutiju, ja kažem, opet napominjem, oni su u igri sve do 20. aprila kada budemo imali to finalno izvlačenje. I samo još jedan veoma bitan podatak jeste, dakle, svaki kupac u Tehnomaniji koji ostvari kupovinu preko 5.000 dinara dobija ovaj letak, je li tako? Njega popuni? Da. Tako je, na kasi prodavac će... I da, velika stvar je koju moram da naglasim da to važi samo u našim radnjama. Znači, ne važi na online kupovinu. Online imate sve informacije gde možete da se informišete o svim detaljima. I koje su to nagrade. Delimo dosta televizora, 50 inča, 43 inča, usisivače, veš mašine. To su neki naši partneri poput Samsunga, HR-a, Kandija, LG sve poznati svetski brendovi. Vox. Tako da imamo puno nekih nagrada, a sve specifikacije, vrste, kao i brendove možete vidjeti na sajtu Tehnomanije i na sajtu Vinjine. Sad kad si pomenula sajt, da malo pomerimo fokus sa nagradne igre. Može. Šta je to što Tehnomanija i Win-Win također nude od akcija, od ponuda, onako što bi mogli onako posebno da istaknemo? Tehnomanija slavi 27. rođendan. Tako je. Tehnomanija slavi 27. rođendan i upravo zato možemo i da kažemo našim kupcima koliko su oni nama bitni. Zato smo baš i u ovom periodu i odabrali da napravimo tu nagradnu igru, jer nagradna igra jeste zapravo najbolji alat i najefikasniji koji može da se zahvali kupcima i da im se zahvali na njihovoj lojalnosti i da im pruži nešto. Jer kupac kada kupuje kod nas, a mi mu pružimo mogućnost nagrađivanja, on osjeća neku vrednost. I onda on samim tim dugoročno može da stvori neku lojalnost i još neki bolji odnos sa nama. Mi to već gradimo 27 godina i to nam jako uspešno ide. Jako smo zadovoljni i jako cenimo naše kupce. Eto, kroz ovu emisiju to i pokazujemo. Svaki vikend smo tu da nešto poklonimo, a sad smo odlučili da malo se i provozamo po Srbiji i da karavan sreće donese mnogo sreće. Sada, šta je još bitno na sajtu, to je da
pored toga što mi dolazimo u gradove, pored toga što delimo poklone, mi sada za svaku kupovinu u Tehnomaniji do kraja marta pružamo besplatnu isporuku na kućnu adresu za svaki artikl. Ja sad, kako teče ovaj razgovor, slušam, dakle, mi imamo 27. rođendan, dakle imamo posebnu akciju koja daje uređaje po specijalnim cenama, po povoljnim cenama, imamo olakšane mogućnosti plaćanja, imamo besplatnu dostavu i kada izvršimo tu kupovinu možemo učestvovati u nagradnoj igri koja nama omogućava da opet dobijamo poklon. I sada kaži mi ti jedan razlog zbog kojeg ne bi došao kod nas. Ja mislim da ne postoji razlog, ali ja moram tebe da pitam da ti meni kažeš kako to sve uspeva tvoj tim i ti, kako uopšte kompanija uspeva da sve to tako dobro osmisli i na koji način uopšte jedan direktor marketinga može da dođe do ovoliko akcija u istom i da ih sve tako lepo poveže? Pa znaš kako sad, ti to najbolje znaš, ali hajde da predstavimo i gledalcima. U timu generalno nije bitna samo jedna stavka, bitan je čitav lanac. Prodaja je tu da osluškuje i da vidi šta to ljudi žele. Nabavka je tu da ostvari želje kupaca, a marketing da im to predstavi i onako, kako bih ja rekla, bude šlag na torti koji će sve to da lepo složi i da izloži našim kupcima. Kupci vole pažnju i posvećenost i poverenje. Ja kažem, u svakom odnosu je bitno poverenje i poštovanje. Da li je to prijateljski, da li je kolegijalno. I onda samim tim dolazimo do uspeha zato što se tako ophodimo i ka našim kupcima. A što se tiče tima i timskog rada, evo ja ću ovdje kroz emisiju da pohvalim ceo tim Tehnomanije, ne samo marketinga, već i nabavke, i prodaje, logistike, transporta, jer smo svi tu jedni za druge i svi imamo isti cilj. Da sve prođe onako uspešno i da sve ima pozitivan odziv i pozitivan efekt. Da se bude kako treba. Tako je. A marketing je, ja kažem opet, moj deo posla i ja ga nekako najviše volim. Da. I sada, da li možemo nešto još da otkrijemo možda šta nas očekuje u sledećem periodu, jer trenutno po svim ovim aktivnostima što smo pričali, 27. rođendan, nagradna igra, mesec besplatne dostave, šta je to što nas očekuje još, da li možemo to nešto malo da otkrijemo našim gledalcima? Pa ja bih se fokusirala na nagradnu igru i u narednom periodu, ali svakako došlo nam je juče proleće. Mi smo ga najavili kroz kampanju buđenja ranog proleća, a kako nam je već proleće došlo, naravno da se spremamo za aprilski prolećni period, a i uz to ne zaboravite da nam dolazi Uskrs, tako da Tehnomanija neće nijedan praznik izostaviti da nagradi i da pruži dodatne benefite kupcima. Dakle, bit će tu mnogo akcija, bit će tu mnogo dobrih ponuda i dobrih cena. Ono što jeste bitno i za naše gledalce i za naše korisnike. Nataša, da se vratimo sada na nagradnu igru. Sutra u Vranju počinje to zvanično izvlačenje, da kažem, prvo u 16 časova ili u 4 sata popodne u našoj radnji. Biće tu i mobilna radnja, kao što smo rekli. Dakle, možemo da pozovemo sve naše gledalce iz Vranja da dođu u našu radnju, da kupe uređaj ili više uređaja. Bitno je da je račun 5.000 dinara i više i onda će učestvovati u izvlačenju. Kupci mogu da dođu već sutra ujutru da kupe nešto i da dođu u 2 popodne. Bitno je samo da kutija... Do 16 časova da izvrši kupovinu. I sada samo da ponovimo. Dakle, to kad se održi to izvlačenje, ta kutija i ostaje nakon izvlačenja. Tako je. Jer tako, do 20. aprila. Kada sve kutije širom Srbije stavljamo naš transport, dolazimo u studija B i pravimo jedno veliko izvlačenje koje ćeš sigurno i ti dodatno ulepšati. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala puno na ovim informacijama koje si podelila sa nama. Nadam se da će sve da prođe u najboljem redu, kao i uvek kada motriš na sve to, kao što prođe uvek sve u najboljem redu. Još jedno pitanje imam samo za kraj. Pričamo o Win-Winu, Powered by Tehnomanija. Tu imamo dosta nekih novina. Tu imamo isto mnoštvo dobrih akcija.
da li i korisnici, jel tako rekli smo za nagradnu igru, i kupci Win-Wina i Tehnomanije mogu da učestvuju. Tako je. I te kutije su isto i u Win-Win radnjama. Tako je. Win-Win Power by Tehnomanija kao i Tehnomanija zajednički učestvuju u ovome, zajednički nagrađuju sve svoje verne kupce, ali kada si mi već napomenuo Win-Win kao brand, ja moram da istaknem da od pre 2 dana Win-Win je novi član Mercator centra u Novom Beogradu, tako da možete nas posjetiti u Mercatoru, Bulevar Oslobođenja 4, gdje možete da kupite mnogo lepih uređaja u našoj novoj, opremljenoj, lepoj, posebnoj radnji. Win-Win radnji. Da, zato i jesam pitao za Win-Win i hteo sam našim gledalcima da najavim u sledećim trenucima da ostanu uz kanal televizije Studio B, uz pravi jutarnji program, kao što je Nataša i najavila. U Mercator centru otvorena je nova posebna Win-Win radnja koja takođe daje mogućnost da učestvujete u ovoj nagradnoj igri koja je zaista spektakularna. Tu možete da izvršite kupovinu, 20% popusta na kompletan asortiman, Bulevar umetnosti broj 4, Mercator centar, da ne bi ja sada pričao o svemu što se nalazi u toj radnji. Pogledajte sledeći prilog i naravno ostanite uz pravi jutarnji program. Win-Win širi svoju mrežu i donosi još jednu dobru vest za sve ljubitelje tehnike. U srcu Novog Beograda, u jednom od najposećenijih tržnih centara, svoja vrata otvara nova Win-Win radnja, mesto gde vas očekuju savremeni uređaji, vrhunski brendovi i ponude koje se ne propuštaju. Od danas Mercator centar na adresi Bulevar umetnosti 4 postaje bogati za još jedan modern prodajni prostor, osmišljen da kupcima pruži brzo, jednostavno i prijatno iskustvo kupovine. Otvaranje nove Win-Win radnje u Mercator centru za nas predstavlja važan korak u daljem širenju i približavanju kupcima. Naš cilj je da svakom posetiocu ponudimo kvalitet, širok izbor i pre svega odlične uslove kupovine. Tim povodom za sve posetioce pripremljene su posebne pogodnosti koje važe do 22. marta. Kupce očekuje čak 20% popusta na ceo asortiman kao i specijalne ponude na izdvojene uređaje iz različitih kategorija, od mobilnih telefona i televizora do bele tehnike i malih kućnih aparata. Win-Win i ovog puta potvrđuje svoju misiju da vrhunsku tehnologiju učini dostupnom svima, uz povoljne cene i sigurnu kupovinu. Pozivamo sve naše kupce da nas posete, iskoriste pogodnosti koje smo pripremili i zajedno sa nama obeleže početak jedne nove Win-Win priče u Mercator centru. Bilo da ste u potrazi za novim uređajem ili jednostavno želite da istražite aktuelne tehnološke trendove, nova Win-Win radnja je prava adresa za vas. Posetite Win-Win u Mercator centru na Novom Beogradu i budite deo otvaranja koje donosi više izbora, više pogodnosti i više razloga za kupovinu. Win-Win. Uvek dobar izbor.